Provela sam radni vek kao vaspitač i uživala sam u radu sa decom. A danas je moja briga i nega potrebna moje mami. Od kada se moja mama slabije kreće, a inkontinencija postaje sve jača, neophodno je zaštita tokom 24 časa. Kada neguješ nekog koga voliš, svaka sitnica mnogo znači. Da mu je udobno i da se osjeća dostojanstveno. Briga o voljenima je najveća odgovornost, a ljubav prema roditeljima postaje snažnija. Zato biramo sigurnost koja traje i danju i noću. Sensa pelene obezbeđuju brzu apsorpciju bez curenja i iritacije. Jednostavne su za upotrebu, udobne i nežne prema koži. Zahvaljujući Sensa pelenama ja sam mirna. Znam da je moja mama zaštićena, a ja mogu da se posvetim sebi, jer samo tako sam i njoj dobra. I tako naše dane ispunim onim što je zaista važno, blizinom i ljubavlju. Pre upotrebe pročitati uputstvo o nameni i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo, posavitujte se sa lekarom ili farmaceutom.